Naime, ovog jutra razgovaramo sa gospođom Dankom Nešović, direktorkom PEP Akademije za avijaciju, a na temu testirano prve bespilotne letelice koje se zove Alar taksi, a namenjena je prevozu ljudi. Da li je to nešto slično ovome što vidimo na našim led ekranima, saznaćemo u narednim minutima. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i bolje vas našla. Samo nisam razumela da li ste informaciju dobili pre mene, pa ne, ja da potvrdim. Od vas. Pa onda je verodostojno 100%. Apsolutno, to sam tako i rekao. Tako da tu nema problema. Što se tiče ove bespilotne letelice, to je tačno. Znači, prvi put je obavljena, da tako kažemo, prevoz ljudi. A to je bilo 13. juna u Saudijskoj Arabiji, to je bespilotna letelica IHANG 216 i oni su namerno, pošto je tada već, znate i sami, u junu mesecu bila proslava Kurban Bajrama, velikog islamskog praznika i veliki broj hodočasnika je došao u Saudijsku Arabiju, oni su baš tog dana i testirali to bespilotnu letelicu IHANG 216, to je inače dvosed, dve osobe mogu da stanu i odvezli su neke hodočasnike na samo svetilište. Tako da testirano je uspešno, imali su punu podršku i njihovog ministarstva za saobraćaj i njihovog direktorata za civilno vazduhoplovstvo, tako da možemo očekivati da će u budućnosti stvarno zaživeti, u vrlo skorijoj budućnosti zaživeti taj prevoz bespilotnom letelicom ljudi. Do sad smo imali robe, do sad smo imali oružje, svega ostalog, ali sad se prvi put testirao baš prevoz ljudi. Dakle, možemo govoriti o bezbednosti samog transportnog sredstva? Da, naravno, sve što se radi u avijaciji mora biti apsolutno bezbedno i to prolazi silne kontrole dok se implementira u sam rad. Tako da je letelica apsolutno bezbedna. Ona se i ranije testirala, doduše nešto malo u Austriji, gde je mogla da leti neki 19 minuta, pa su usavršavali dok sad nisu doveli do nivoa da je to apsolutno bezbedno i da može da prevozi ljude. Koliko je trajao ovaj sam probni let? Pa letelica može da vozi nekih 40 km, znači, tako da je to sasvim dovoljna udaljenost od jednog grada, recimo, do drugog, da budete prevezeni. Tako da mi, recimo, ne bi smo imali problem ove gužve na putevima da imamo bespilotne letelice za prevoz ljudi. Kada mislite, prema vašoj stručnoj proceni, kada mislite da će ovo zaista zaživeti i da će bespilotne letelice biti nešto što ćemo viđati kao potpuno normalno na ulicama Srbije, možda? Pa na ulicama Srbije to još uvek, mi još uvek nemamo ni zakon, nismo ni implementirali zakon što se tiče upotrebe dronova i bespilotnih letelica, to kod nas ide jako teško i u stvari negde nikako, jer je to moralo odavno da se implementira. Što se tiče sveta, pa ja iskreno verujem, s obzirom da je ovo 24. godina, mi smo već imali implementaciju, znači, ovog bespilotne letelice za prevoz ljudi i sada ćemo imati nešto i u Francuskoj kada budu olimpijske igre, isto tako jednu demonstraciju bespilotnih letelica za prevoz ljudi, tako da za jedno dve godine pretpostavljam da bismo mogli da imamo baš onako početak takve vrste saobraćaja. Da, verujem da se vi neko ko dolazi iz struke u stvari tome neizmerno raduje, kao i svakom novom čudu tehnike koje nam u stvari dolazi. Sa druge strane, da li i na koji način opravdavate eventualnu bojazan građana s obzirom da je ovo zaista nešto novo i nešto s čime se nismo susreli. Iako smo negde možda početkom 2000-ih godina mislili 2030. pa mi ćemo leteti, a ne automobili, ali ipak taj razvoj ide dosta sporije. Pa razvoj tehnologije ide tako brzo. Mislim, to mora da se usavršava, mora da se testira, znači tu je jako važna struka, odnosno inženjeri koji to prave i to ne ide preko noći. Znači, bez obzira što mi kažemo imamo veliki napredak tehnologije, što i imamo veliki napredak tehnologije, sve ipak zahteva jedan duži vremenski proces i pravljenja i testiranja, pogotovo što se tiče bezbednosti. Što se tiče ljudi, pa brzo će se naviknuti, mislim, sada nam je to čudno. Da, kao na sve. Sada nam je to čudno, ali vrlo brzo naviknut ćemo se na sve što nam bude usledilo. Da li se negde bespilotna letelica koristi u svakodnevnom transportu? Pa za sada ne, jer moraju mnoge stvari da se dovedu u red i logistika i bezbednost i sve to. Znači, vi morate da imate kompletnu infrastrukturu da biste mogli da pratite ovakav saobraćaj. Znači, to je ipak u vazduhu, ljudi su u pitanju, ljudi na zemlji, znači, tu ne sme da bude promašaj. Mi smo imali Jeffa Bezosa koji je prognozirao da će pošiljka dostava dronovima pošiljke da funkcioniše, pa nije, mislim, nije to baš tako zaživelo kao što je bilo planirano. Ima tu mnogo stvari koje moraju da se usaglase da bi to bilo kako treba. Ali vrlo brzo će to se srediti. S obzirom na to da negde znamo kako funkcioniše sam avio saobraćaj, kad govorimo i o međunarodnim letovima i znamo da je posao kontrolora leta izuzetno težak, rizičan, ali i u zadnje vreme
prilično popularan. Kako komentarišete regulativu po pitanju saobraćaja u nekoj budućnosti ako govorimo o bespilotnim letelicama? Pa, kontrolori već sada imaju neke obuke što se tiče bespilotnih letelica, jer polako se bespilotne letelice uvode u redovni saobraćaj i imaju već neke obuke što se tiče samog rada sa takvom vrstom letelica. Ubrzo će, znači mi inače, ja sam to već i govorila kod vas u emisiji, imamo veliki nedostatak ljudstva u svakoj grani avijacije, pogotovo što se tiče pilota. I ide se inače na tendenciju razvoja tehnologije da ćemo imati avion sa jednim pilotom, a da će druga, da će kopilot recimo biti mašina, odnosno veštačka inteligencija, da bismo u jednom trenutku dostigli taj nivo da klasični avioni budu apsolutno bespilotni, znači da više nemamo pilota koji sedi u avionu, već će ti piloti upravljati sa zemlje. Tako da i kontrola leta ima već neke obuke, u svetu se to razvija da mogu da usaglase i jednu i drugu letalicu. Da li i kakvo je stanje stvari uopšte u svetu trenutno? Da li i dalje ljudi ipak više veruju čoveku? I da li mislite da ćemo uskoro doći do toga da ćemo više poverenja imati u veštačku inteligenciju i svemu što ona sa sobom nosi nego u čoveka? Pa ljudi imaju pogrešnu percepciju svega toga. Vi mislite ako mašina radi nešto ili recimo ako vam radi mašina istraživanja ili bilo šta ste zadali, da je ona totalno objektivna, da nema taj subjektivni karakter koji mi svi od ljudi imamo, da ljudsku crtu, da nam se nešto više dopadne ili ne. Međutim, ljudi zaboravaju da te algoritme, da te softvere rade ljudi. Znači, vi kako ste je programirali, ona će tako i reagovati i raditi. Mislim, svakako ljudi ipak imaju više poverenja ako je čovek tamo. Znate, kad zovete nekog pa vam se na call centaru stalno javlja neka sekretar, jeste onda kad nemate čoveka s kim možete da popričate, onda je to malo drugačije. Kad dođete na aerodrom pa sve morate automatski da odradite, znači nigde ne vidite osobu. To u početku stvarno stvara veliku bojazan. Recimo, Saudijska Arabija je jako zemlja koja je perspektivna i koja gleda na budućnost onako vrlo ambiciozno. Oni su imali recimo taj plan koji su napravili 2016. za razvoj do 2030. godine. I oni upravo forsiraju da zemlju posećuje sve više ljudi, čak su planirali do 2030. da će imati 250 destinacija iz svoje zemlje. Znači da to ne bude, da više Saudijska Arabija ne bude prepoznata samo kao zemlja koja ima naftu, izvoznik nafte, nego da bude diverzifikacija, da dolaze turisti, dolaze ljudi, pogotovo što oni imaju hodočasnike, recimo sad je bilo 1,5 milijuna ljudi koji je došlo. Polako, ali sigurno i idemo u tom smeru. Toliko za danas od nas. Vama najljepše hvala na odvojenom vremenu. Postoji mnogo tema o kojima ćemo razgovarati, ali ja sam se tek vratila sa podužeg odsustva. Dajte mi malo vremena i sve ćemo upakovati. Još jednom vam najlepše hvala na gostovanju. Hvala vama na pozivu. Hvala vam.